Umorni ste od toga da kada kupite pek ne dobijete ništa za uzvrat, nikakvu zaradu? Posjetite stranicu letsfood.com, kupite njihove botove, nećete ostati razočarani. Na checkoutu iskoristite kupon kod PATEK07 za dodatni popust i uživajte igrajući FIFA. I veliki pozdrav svima, ljudi moje, Prank HD. Dobrodošli u novi video na ovom kanalu, ljudi. Kao što vidite, danas igramo čuvenu utakmicu serijala Heroja Balkana koji se polako približava kraju. Znači, danas je sa mnom Zizo Gaming, moj protivnik u ovoj utakmici, pa evo, nek vas pozdravi. Pozdrav, pozdrav. I ljudi, idemo odmah u utakmicu, ja ću stojati crne dresove, lijepi su, od Leicestera. Dobro, da, razlikovat ćemo se. Da imamo momčad, i vidite ovu momčad, znači imamo tu Depaya, Remija, Viljana, Santi Cazorlu, Jaja Turea, Kutinja, Kompanija, Courtois i Otamendija, te Zabaleta, Azpilicueta na bekovima. Bit će to zanimljiva utakmica. Da, definitivno, pogotovo što tvoj tim izgleda mnogo jači nego moj, ali... A dobro, na papiru samo. Bitno da. Sa kako se igra. U prošloj epizodi pravljenja skuadova odabrali ste Vidala i Riberija. Neću valjda odmah primiti gol, neću, dobro. Kad smo mi zapravo snimali to? U januaru, decembar, januar. Nije, da, decembar. Tako kasno, kasno to je bilo. Ja sam zaboravio kako mi tim izgleda. Ja isto, pa morao sam si pogledat zadnju epizodu. Može Di Maria. A, dobro, dobro, fine shot. Loš, sad je on dobio onu običnu karticu kao... Right wing, da. I odno se meni upgrade ovaj inform. Automatski je svaki ja informu sa upgrade-om. I ovom Riberiju je sad dosta opala cena, koliko košta neki 40k. O, da. Odvratno mu je opala cena. Da. A, kako loše. Kutinjo. Ode paj, ali neće moći. U stvari možda će i moj, kako loš centar šut. Ajmo sad i Marija. Ne, prejako. Da, dobar je Ibrahimović, samo što je spori jako. Da, mislim imamo baš dobar šut, ono je. Ja se nadam da će njegova TOC kartica barem imati 85. to bi priličilo... Da, normalno. Ako što meni nije jasno kako Toni Kroos ima 56 pace. Da, ima stvarno tako nekih igrača koji su ono... Baš, kao bukvalno da ne znaju da trče ono, bukvalno. Da, istina. Naprimjer, Jan Schweinsteiger koji ima 100 godina ima skoro bolji pace od Kroosa. Malo to moraju definitivno poraditi, ali... Da, ali... Ja to sam visio još od FIFA 13, ali ništa. Nema napretka za te igre, aj shit. Oh, ja sam sad požurio. Aha, vraćamo trepu. Pa mora. Bravo Ibra. A znao sam da ćeš... Dobro, eee. Lele. Vidi ništa. Je. Ovaj sam pomislio, rekao, ne moguće. Fal. Ovaj tvoj me otresao kao šljivu. Ne znam ko je to bio to. Ko mi je tamo igra? Aha, Alaba. Odbro. Ubica. Doktor. Pošalje napred, tako, ajmo, brži si. Ajoj, gledaj Ribery i Pace-a. Može, Ibra. Dobre. A dobro, imaš Courtois na golu. Čovjek je trenirao judo karate dok je bio manji. Kako sam... Pogodio se ti, evo jeve, sopice. Stalo srce, a? Je. Nemo, ovaj Riberio. Morat ću ovaj skupiti. Koji se zemlja da sviđa, mi se jako. Još tih 5 star skill, ono, baš počaravaju ga. A pogotovo kažem ti zbog toga što
Sad mu opala cena, ono. Da, odvratno mu je otpala cena. Ne, a verovatno sad kao ne igra toliko puno, mada ne verujem baš da je zbog toga. Oho, Di Marija je zeznut. Vidi kako nisi, dobro je. Kako se sliša napolje. Slabije. Ja, ovo Gremija, majko bila. Baš sam izabrao igrača. Ajmo, pa što re? Joj. Nije dobro. Opa. Vidio sam. Mogu si odmah dodati tamo Ibrahimović. Ne, ovo možda bude opasno. Ribery! Dobro, izvukao sam se nekako. E, da sad vidiš moju facu. Ajmo, Kurzava, pojedi ga. Vidimo, tvoj golman ima isti boj dresa kao ja. To da te zbuni taktički. Da. A, dobro. Opa! Vidio ovo. Baš je Ibra dao za trčat. Jo, majke mi ovaj Remi. Dobro je. Ne, što sam dao for? Dobar. Ne, nisam trebao. Pastore, bože, kako ti je to lopta? Taman da šut. Skinao si mi. To. Koliko je napeto u takmice. Dobre. Opa. Ao, sad. A mislim da baš to je negdje bilo na granici, ja sam mislio da neće biti. A vjerojatno je bio prije, pa se vratio. Da, moguće. Ne. Pa daj, uradit ću. Bravo, Alaba. Ne, Ibra čim ne možda stigne, on se odmah gradi. Da. Ne, znao sam. A da, sad čekaj sam. Vidiš, što to radi? A da sam teo da... ovo možda bude... A, nije, ma to ide, ali opet... Ne! O takva glede, Sira. A daj, ne možeš mi to, Sira, kraj. Znači, ljudi gotovo prvo polovreme, kao što vidite, dosta izjednačena utakmica. Znači, jedan 4 šuta, on 3, 2 ukira, oba dvojica, jedan malo veći possession. I to bi bilo to što se tiče ovih ocjena i staca. Za prvo polovreme idemo odmah u drugo, nadam se... da ćemo prvo u faul. What? Nisam te ništa posebno. Oho, fino uklizavanje. Dobre. Ibra, kako si dopustaš tako? Ja, ovo je faul. Vidi, nije. Pa nije faul, ovo je još bolje uklizavanje. Daj mu bolju loptu. A, vidi, napucam. Tvog igrača. Gdje je Ibra? Ture. Moći će da povučam, nemam nikog. Tamo ne... imam! Imam, bre! Aj. Jako redko dajem gol iz centar šuta, ali... A ovo je bilo ono. Još to, Cazorla, nije mogu niko manje. Ko je taj tvoj, Ribery? Jo, majke mi ću ga kupiti. Joj, Ribery. Probao sam jednom. Nije mi to uspjelo. Ne može ovo proći. Jo, ali da je prošlo, bilo bi opasno. Staćeš, znao sam. Vidi ga. Fin dupli. Ne, htio sam dodati s prve, Ribery, baš si mrtvac. Šta je ovo? Mali da, zalog ovo ime je bilo. Ti neverovatni FIFA serveri. Ili do čega već. Kroz noge. Ovaj tvoj je brz, ko je to Alaba. Dobre. Da je pao, bio bi crveni. Ja. Kroz noge. Ne,
Ribery, joj, maj, kako mi pravi probleme. Sada ako izađem, ti ćeš dodati, pa da. Dobro, pročitao sam te, ali ne, možeš ti njega zaustaviti. Ovo čak možda mogao biti penal. Bilo je to malo gurkanje. Sumnjivo. Op, joj, da je prošla. A dobro, ako me kazala prođe, onda... Joj, koliko je napeto. Neće. Oći ove noći. Vidi, vidi. Zaboravio loptu, čovjek. A, zna, vidi. Ma nisi na tu turi stranu htio. Ode, kod tebe gužva uvek. Međutim... Uho, trapo. To je informacija, jel? Da, druga. Uho. Dobar je, dobar je. Ma ne. Ne, vidi dole, video sam ga i ja, bukvalno, vidal. Dobra, prihvatit ću korner. A da, tebi je korner već pola gole, kad imaš skakače, dobro. Ajmo. Za. A daj. Hoće mi stići, stići, stići. Stiće buču, ajde, trči malo, bre. Treba se odmah možda odati onom gore. Vidi ove moje. Izgubili si. Jo, Ibra. Ajmo, Ibra. A nekad upale loptu. Čim on ima loptu u nogama, ja već... Gotovo je. A nekad ti njegovi long shotovi baš ono... Top. Zbog toga se i bojim njega. O, fin. Fino. Kako je meni tolika rupa u odbrane? Kome? Ovaj nešto sudija diže. A faul je bio. Ja. Bravo, Alaba. Ne znam zašto sam zaostao to. Treba sam nastaviti. Ibra. Ti imaš u odbrani, ja u sredini nemam kome da dodam. Ne! Izmi! Ne daj Ibrahimoviću, dobro je nastavio. Ajde, vuci, Remi, joj. Bravo. Vidi šta ja radim. O, majko mi, ja. Ne, Ribery. Ribery i njegovi skillovi. Dobre. Dobre. Ja, kako sam te napucao. Joj, zašto? Opa. Ne! Foul. Da, bije. Ja mislim da bije. Gurno sam te bukvalno. A, pročitao si me kao bukvar. Neće niko da mi povuče, ja ne znam šta su se usrali. Usrali se Ibrahimović, a sad će da ih to uče. Došao. Da, moj trči. Jedna minuta samo. Ja mislim da je trebalo biti više. U stvari zapravo i nije bilo. Mogu je još koji produžiti. Ništa. Dobro, utakmica. Biće napeto u uzvratu. Ko što je sad bilo napeto. Da, definitivno. Ne, već izgubili smo. Gle, Boateng 8-4, Kompany 8-6. Znači obrana je danas igrala veliku, veliku ulogu. Ibrahimović 6-3, najlošiji mi na terenu bio. Meni piše 6-1. Stari, Di Maria 5-5, Di Maria ima 5-5. Meni Di Maria ima 5-4. A dobro, ajde.
Jako se loši. I ljudi, to je bilo to što se tiče utakmice, sljedeću možete pogledati na njegovom kanalu, bit će link dole u deskripciji naravno, i vidjet ćete sljedeću utakmici ko je prošao, ko nije. Do tada, like, share i sub, do sljedećeg klipa, veliki, veliki pozdrav.